Često kompanije koriste termin upravljati ljudima. Ljudima se ne može upravljati. Upravlja se procesima, upravlja se mašinama, ali ljudima ne može. Voditi ljude znači biti lider. I moderni menadžer po meni treba bude i lider i menadžer. Lideri su oni koji ljudi slede, a menadžeri su oni koji upravljaju procesima. A procesi treba da pomognu da uspemo u naumu koji hoćemo da uradimo. Lideri su ljudi koji postave merdevine, a menadžeri su ljudi koji pomažu ljudima da se uz te merdevine popnu. Mislim da je važna i jedna i druga uloga. Lideri su ljudi koji pokazuju svoj karakter i koji kažu ljudima ko su. Menadžeri su isto ljudi koji pokazuju delom kompetencije, znanja i umeća. Ali tek onda kad spojimo ono ko smo sa onim šta smo, mi možemo da plediramo da imamo kredibilitet ispred ljudi. A iz kredibiliteta se rađa, po meni, jedini lepak koji vezuje ljude, a zove se poverenje. Voditi ljude po meni znači reći im i ko si i šta si. Originalno u engleskom jeziku navike se zovu habits, a potiču od latinske reči habitus. A habitus znači monaška odora. Oni koji obuku monašku odoru, u stvari menjaju sve iznutra. I to nisu samo navike, nego izlaze direktno iz sopstvene komforne zone, počinju da razumeju da paradigme koje mi nosimo se u stvari naslanjaju na logici koja kaže da ne postoje pogrešna mišljenja, nego samo postoje mišljenja suprotna od moga. Navike koje bi lider ili menadžeri trebali po meni da imaju su prvo da razumeju druge ljude, da imaju jasna očekivanja, da umeju da slušaju. I lideri su ljudi koji su de facto uvek napred. Imaju sposobnost da koriste ono što mi se čini da se danas malo koristi u korporativnom svetu, a to je znanja, iskustva, ideje i veštine ljudi koji rade. Ljude smo postavili na nivo da im kažemo šta da rade, kako da rade, koliko da rade, s čim da rade, s kim da rade, na koliko, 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 za koliko, samo mi nismo rekli zašto rade. A u okviru reči zašto se nalazi motivacija, u našem jeziku motiv je u stvari razlog, recite mi razlog zašto bi radio. I ljudi podržavaju svet u čijem stvaranju učestvuju. Eto, to su navike koje ja mislim da lideri moraju da imaju. Da razviju ljudima osjećanje zašto. Moj savjet je da postoji jedan sjajan metar koji možemo sve u životu da merimo. A on se zove selo. Jer selo je jedan pravi princip i aksiom koji nam kaže da ono što seješ, to ćeš i da žanješ. I svaki put kad imam dilemu da li je nešto dobro urađeno ili nije, ja uzmem metar koji se zove selo. I kažem, onoliko koliko si uložio, to si i dobio. Moj savjet za sve nas koji plediramo da vodimo ljude je upravo taj. Onoliko koliko uložimo, koliko duboko oremo, koliko kasnije to održavamo, koliko hrabro odolevamo svim spoljnim pritiscima, kao što je jedna letina izložena, je li tako, i oluji, i kiši, i zemljotresu, bilo čemu, tako i naš posao i život je takav, ali u suštini, trudeći se, dobit ćemo dobar rezultat. A inspiriše me to isto selo. Ne mogu se postići javne pobede bez ličnih pobeda. Samo ljudi koji duboko hoće na neki način sebe da izazovu i da u sebi traže način i put kako bi nešto moglo bolje, mogu da te od toga da prenesu i drugima. Ovo čime se ja bavim, ja i živim. Tim da nije odlučujuće da znam svako drvo kraj puta, nego je mnogo važnije da znam gde taj put ide. To ja se trudim da nađem put kojim sam krenuo i da imam neku veliku sliku zašto u životu to radim. I sve u životu što sam stekao emocionalno, duhovno, pa ako hoćete i materijalno, su mi doneli ljudi.
ništa mi nije donala titula, ništa mi nije donala novac, ništa mi nije donala vizit karta, samo ljudi.